Ljubomoran u onom momentu kad vidim nešto, to kad vidim, kažem, ko što sam ti rekao, jedan put, dva put, tri put, onda mogu da ja počnem raditi. Dobro, Filipe, evo sad te pitam, pokrene se sad, sad pokrene temu. Ja moram da odgovorim. Normalno. Samo je bitno kako odgovaraš. Pa kako da odgovoriš? Pa onako kako ti smatraš da je dobro misliš i kako ti misliš. Misliš onako kako je bilo, iskreno. Onako kako jeste, da. Dobro. Stomak mi se bolio. A da, ono, nema tu nešto spektakularno da ti može ući neko iz tih prošlih sezona, može ti tako ući neko nebitan kome se da na važnost. Neko ko, znaš, šta, on bi bio i prošle godine nebitan da mu nije ona dala na važnost, nego ga ona ugurala u neko priču. Inače, čovjek od prvog dana, čovjek se od prvog dana došao ovdje ko izgubljen i onda se priklonio Kristijanu zato što je vidio da je Kristijan naš ona. Da, medijsko ono. Ne samo medijski, nego da je Kristijan njuška, razumiješ, i ovo prostor i ovo i ono. Da, razumiješ i da je bitan u svemu, da, i onda se priklonio njemu. Nešto bio u dve, tri nebitne totalno kombinacije. Tara i Nina, totalno dve nebitne kombinacije, nije pitanje dobio. Ono s Paulom nešto malo bilo zanimljivo radi Frana, to se odjebalo, kasnije mu Maja dala tu na važnosti, tu da, malo nešto i drugo ništa. Ali dobro, Filipe, to je bilo prošlo, znaš kako vezi mi, ti si bio s drugo, kasnije bio s nekom djevojkom i on i ona ispali prije super finala, bili totalno ono, nebitna dva lika. Da. Kuvo tu blesirao se u tim trenerčinama, skakao nešto da, kao ovo ono, Kuvo jeo golno, zavio dve iste pjesme, bahatio se ovdje, uvijek nešto kao on će nešto, nikad ništa. Nije Čveger nikome udario, u životu, a ne ovdje. A vidi, tu došao odmah kao nešto. Ja i Janjuš jedem u etno selu, dođe čovjek, kaže, ja sam s Kosova, s Gnjilana. Ja se sjetim njega, rekao, ovaj će nešto, kaže da vam nešto kažem za onoga i kaže, drn, ispriča priču. Rekao, hvala, nisi trebao pričati, to sam ja mogu pretpostaviti unaprijed. Vidimo se. A što sad pričaš ti te bez veze? Mislim, ja razumijem. Pusti priču. Meni iskreno ide na sramotu, iskreno ću ti reći, da sam s djevojkom koju mogu povezivati sa njim. Dobro, ja sam sa njim bila i pre tebe. Dobro, znam, okej. Okay. On je bio dečko kog sam bila zaljubljena, ne razumem. Nemam, brate, opće hladi. S tom pričam. Da, znam. A samo ti objasnim. Hleba, imaš. A to mi je još veća sramota. Nema veze. Ti si mene prihvatio da tu dečko yes. bila zaljubljena. Taj dečko bio sa mnom 3 mjeseca, na ovoj ili onaj način. Ti si to znao, ja ne razumem. Ja sam se s tim vidjela iz razloga što sam htjela da se vidim. Ja tebe niti sam prevarila, niti sam te povredila. Jeste, sve je to super što ti meni pričaš, ali ja ti kažem, meni malo sramno. Evo, možda bi me Miki ili neko razumio, kome može dobro, razumio. Dobro, okej, ali to je bio moj izgled. Ne deri se, pričam jako tiho. Se. Meni je malo sramota kad sam sa djevojkama koje, eto, meni nekako sam, dobro. Za Janjuša nikad ne mogu reći da me sramota što su bila s njim. Dobro, on je bio moj izgled. Znači, meni on tako odgovara, kao što su neke djevojke bile tvoj izbor. E, to je najgore što je. Okej, ali dobro, šta sad treba da radim? Što su to tvoji izbori. Pa bili su, da. Svako ima svoje izbore, ti si imao izbore pre mene i posle mene. I u toku sa mnom. I ti si imao. Pa ti ja reći nisam rekao. Ne znam zašto sad imaš potrebu, dečku, ti ništa nije rekao. Pusti priču. Nemam potrebu, ali ti kažem da me malo sramota da opće mu... Pa i mene je sramota da si ti mene ostavio u etno selo da spavam, pa si spavao sa devojkom za koju znaš šta mi se u životu uradio. Ok, i mene je sramota. To je nešto drugo. A nije nešto drugo. Ali ne možeš, znaš, ono... Nisam bio sa... Kako bi ti rekao, sad s nekim... Kako nisu, ono za koga bi smatrao da je... Pa dobro, ali ja smatram da jesam, gledajući svog ugla. I sebe ovako. Aj, nebitno, ne možemo se ja i ti razumijeti nikako. Dobro, jel, tebe ti ja da se sveđam sad kažem bez razlika. Kažem ti, evo, recimo, za, vezano za Janjuša, ili ne znam, s kim si bila, s tim Mladenom Vuletićem, s Janjušom, za te momke mi nikad ne može biti sramota što su bila s njim. Za ovakvog momka mi može biti velika sramota.
da mi je djevojka bila s takvim momkom. Izvini, tako gledam. Tako gledam. On je prema meni, ako ću mi iskreno, bio bolji od, i od Jatuša i od mnogih muškaraca. Okay. U tom odnosu. Okej, okay. Zato si dobila razno razne prošle godine epitete. Nisam dobila zbog njega, nego sam dobila zato što su možda ovi za drugari to tako gledali. Ne znam. Ali ja neću da potrežem to, neću pričam ništa loše za dečka, neću da uopšte, da remeti bilo ko tvoj moj odnos. Ja sam tebi rekao šta si moja kaže. To je bilo pre tebe i kraj priče. Pre naše veze. Ljudi su ti najčešće, Zmago, ovdje bahati. Ovdje se bahate. Ovdje se bahate. Kad da, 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 vani je kontra. Se baš i ne bahate. A ja danas bahate. U izolaciji slušaju ovdje i kunem ti se u izolaciji. I kažem Petru, Petre! Dobro, okej, ne trebaš. Dođi minut, molim te. Zašto ti sad zoveš ljude, Seljanko? Reci mi šta si rekla. Ništa, ništa. Ja imam neki čudan osjećaj. Kao fazon da će biti neki ulazak povezima za tebe. A tačno sam osjetila. To sam mora kada... Tačno sam osjetila. Dobro, Seljanko, ne trebaš zaziva čovjeka na kraju stola da dolazi vamo da potvrdi ono što mi ti reći. Naš čega mene u takvim situacijama strah? Samo recimo da taj čovjek mene ne provocira, da ga ne prebijem. Evo, toga je mene strah. Drugih stvari ne. Samo ne volim direktne provokacije. Kužiš, da ga ne recimo da se ne desi situacija da mi uzme pare iz džepa, me diskvalifikuje Milan Janković čorba. Razumiješ? Sam nadimak ti govori čorba. A dobro, što ga sad vrediš? Ne znam. Ti ono vredio? Pa, jeste. Jeste, dosta puta prošle godine ovdje nisam u dobrim odnosima s njim. I sam njegov ulazak vidim na koga se osnoje. Ide preko mene, preko tebe i tako to. Dobro. Jel onda nije tio doći preko nas? Došao bi, dao bi ruku, čao, čao, rekao bi, tu nešto... Nego dolazi po toj priči, kao žena. Na nečiju priču se bazira. Razumiješ? Ja samo gledam to, da mi Milan Janković zvani čorba ne bi uzeo moj novac i diskvalifikovao me. Razumiješ? Znaš ono sad, mislim, prebio sam Milana Jankovića čorbu, izašao sam van iz realitija i uzeo sam sebi pare i džepa. Marijana! Šta sam degenerio? Jel nemoj da mi daš Vlažu Maramicu, da idem u WC. Ja nisam ja baš dobar s njima i takvi ljudi dolaze uvijek preko nekoga, da bi se kačili na nekoga. Kužiš? Da. Ne volim da ga kuliram, ali ne volim ako neko se direktno meni... Dve da idem u već. Kužiš? Da, upali. Imam. A reci mi, je sporo nešto od Priboraj to?